Pozdrav ljudi, ja sam Golverito, dobrodošli u novi video. U današnjem klipu, kao što možete vidjeti, kupujemo ljudi, šta kupujem? Kupujem ljudi kompjuter ili laptop, nešto će ljudi kupiti za 20 evra. Lajkujte ovaj klip, ako bude bilo jedno 10.000 lajkova, kupit ćemo ljudi iPhone ili ne znam šta ćemo kupiti, nešto za 50 evra, da probamo da nađemo što jeftinije neki telefon. Idemo da nađemo ljudi koji prodaju laptopove, kompjutere, ovo ono, pošto ovdje, kao što vidite, nema trenutno. Ljudi, bukvalno sam odmah našao prvi štand, kao što možete vidjeti. Ima ovdje neke kamere, evo Dell neke, pogledaj ovo, kako ima neke lepe panorame. Ček da im kamere, znači da ne koristimo ovu kameru koju ja koristim, nego možda možemo ovo da koristimo, vidite kako je. A nema baterije, pa kako da koristim kameru bez baterije? Ne može da se otvori, kako se... Ha? Kamerman? Pa pita čovjeka što prodaje. Gospodine, kako se... A ovo je vaga. Ne, seri. Gospodine, pa vi prodajete ili pijete vodicu? Da vidimo kolika je cijena, čovječe. Da, to ja kažem. On vodu pije. Ovo je može da se otvori. Lep, realno, lepi očuvan. Da, da, fino. Gospodine, on misli da se ja zajebavam, a ja hoću da... Mi smo ozbiljni kupci. Jel vi prodajete? 5.000. 5.000 ovo? Sigurno. Jel imate punjač? Ajmo da pitam čovjeka. Šta ako ne bude radio? E, možemo da vas snimamo, izvinite. Ide sutra futbol u pistolu. Mami moram da snimim šta kupujem. Znaš što mu ništa ne veruje? Rekla je da kupim laptop na pijaci. Zato što mu ona da pari i on ispička budala na devojke. Da, da. To je njegov problem. Neki laptop za 2-3 hiljade, ima sigurno. Da radi. Koliko je minimum da radi neki? 5.000. Znači vi dajte garanciju, pa uzmi brate. Pa ako ne radi, koliko je garancija? Garancija za ispravnost. Da, za ispravnost to. Može, jel ćete napisati ugovor? Na papir? Ne, samo podatke. Dobro, može. Ajde, vidi koji ti se sviđa. Ajde, vidimo ovako nešto. Ne. A? Ja bi onaj bili. Misliš? Ili ovaj zeleni. Ajde, bih htio da se upali. Teško. A brate, on će staviti podatke... Neće te skamovati, još bi bilo dobro da te skamuje. Misliš da me zezne, da bi bilo dobro. 8.000, 8 je pokazao. Dobro. 3. Pa nemoj na jednom mjestu. Ja bih htio stvarno neki za 20 evra, brate, znaš koliko je dobro bilo? 5K, ne znam da li mogu da izvojim za ovaj klip. Mislim, ne znam da li sam poneo toliko, vidjet ćemo. Jedino ako primaju karticu, pitat ću ga kasnije. Što misliš, ili ima on... Samo okej, zajebavam se. Rade laptopovi. Rade. Da li mi dobijemo garanciju ako... Dobijete 6 mjeseci. 6 mjeseci garanciju, znači 100% radi. Ili ima neki za 2-3 ljede? Ima. Koji? Koji? Prva rata. Oooo, prva rata. Najjeftiniji koji... Opa! Koliko para? Za delo. Aha, za delo je. Za delo. Aj, thumbnail, uzmi Apple. Gledaj vam. Nešto mi iz... Pa ti si neki snimatelj, ti. Snimatelj? Da. Da, znate nas, pratite nas, mi smo snimatelji. Kako, znam. Ću, pogled vam, dođi ga. Brate, šta ih je? Ovo je nalepljena. A da, ja sam napalio. Ha, on se smije. Ha, si ga iskrenio. Ovo je isti moj, brate, ovo je čali stavio da se prode. I koliko su vam... Ali ovi jesu ispravni, ovi se vidi da su očuvani ispravni. Koliko para ovaj? 200 euro. 200 euro, dobro. Za 5.000 neki. Nešto malo, kao dioda. To morate da vidite. Za čija da? Asus, onaj beli, koliko je? 50 eura. O, mnogo dobro. Ovi su jako dobro očuvani. To je može da streamo. Onaj browser kaže ima sve, nema ništa. Ovo za editovanje klipova. Ima i kameru za streamovanje. Za Omni TV. Za streamovanje. Ja bi taj uzelo. Pogledat ćemo još negdje, ali... Za koliko može? Za 4.000? Može se 4.000? 5.000 i to je to. Dajemo cash odmah. 7.000. Kako? E, pa sad, vi povećavate. Kakav limundo? Limundo. Nije licitacija, za 4 i to je to, dobijete reklamu. Samsung ovaj. Izgreban. Ja bi uzao ovaj. Da, da, evo, pošto je izgreban za 4. Za 4. Ne da čovjek i to je to, nećemo... A baš su fini, pogledaj. Ovo mi je menjana tastatura, jel? Da. 50 evo. A nešto da se smanji. Ne vredi. Ne vredi, ne vredi. Ne vredi, ne vredi. Znači, reći da ćeš možda ovaj uzeti. Ovaj bi možda uzao, ovaj bi možda uzao. Pa uzmi, gledaj. Ajmo se dosta, ajmo se. Brate, zato znaš zašto? Idemo još dalje. Zašto ja hoću za 3.000 i onda on mene kulira do sutra. Miloki. Ovo bi dao gospodinu. Jel su ispravni laptopovi, gospodine? Vidi ga. Laptopovi su ispravni. Laptopovi ili rade? Radi sve. Radi, a? Opasno. Jel to na iPhone? Da, da, da. Gospodin prodaje najbolji laptope. Ko, kaži? Gdje sam ja? Hoćete da se vidite, dođite. Aj, prodajte mu laptop. Ne, neću, neću. Što se snizi za laptop? Ne kriđu se vojaža. 250 evra. Ja. Gdje je 250 evra, druže, ne radi puknut. A brate, gdje je puku, gdje si ga vidio ti dešta? Što si mu nalepio Hanza post? To je kamera, da ne mrde. Ja. Da vrti. Evo, pa pivo, pivo po jedno. Svaka čast, ko se samo pivo, samo pivo. A imate i za mene jedno pivo kad kupim laptop? Ajde, daj ti nam po jedno pivo, nije mi dobro. Čekaj, pa ako kupite nešto. Evo, snimi. Ako kupimo laptop, dobijemo pivo, besplatno, možeš? Mi vam dajemo reklamu. 250 evra. Imam 5.000 odmah za laptop. Druže, hoćeš iskreno? Ovo ti ništa ne vredi 250 evra.
10 €. Kako 250 €? Uz dužno, ne, ne, uz dužno ne, poštovanje. Ne ide nam, brate, nešto. To sam uvijažao. Ovo sam slušao u osnovnoj školi. Koliko ceniš ovaj? Taj? Da. Može 400 €? Brate, Asus 19 kuću kupio za 400 €. A dobro, zezo si 100%. Ne zezo. Ne, šale. Gde 400 € za ovo, Burazir? Mnogo, brate, šta je mnogo, mnogo. Burazir je bukvalno lupao cene. Taj laptop je star oko 10 godina. Ja znam da su moji kupili taj laptop na odloženo plaćanje. Bukvalno, što ti kašliš? Covid sam dobio, jebom. Brate, taj laptop je ranije koštao oko 1000 € pre. A nema se garati. Dobro je Mitro. Bukalo Mitro mi slavio. Za sad je najjeftinija, mislim, bilo 5000, što je ono, ne toliko dobra cena, ali ajde, dobro. Ima i kamer i stvarno MacBook. Dobro. Pravi MacBook. Bro, koliko ti MacBook? Kume! Koliko je MacBook? Kume! Evo da skuliraš, evo ti, koliko je? Da, 60 €. Može, imamo 5000 u kešu. 5000 u kešu. Ali ako radi, ali ako radi. Da, to za YouTube. Da. Daj pare, evo. Daj pare, ja može nešto jeftinije. Da budem tamo, okej. Ljudi, znači, osjetite, brate, najbolje. Dobijete reklamu. Dobijete reklamu, ali popust neki. 5000 odmah pare. 5000. Jel radi? Ali jel radi sigurno? Radi, sad probaš ti. Koje je, ajde, možemo da probaš. Jel imamo garanciju? Garancija nema. A ne, na, na reč, na reč. Pa na reč, ako mora da mu veru... Evo ti reklama, to ćemo. Ajde, komašine. Baka prase, ne, nije, a? Kume, tu ti je taj. A, za onaj mi daj garanciju od 5000, nemam ja 400 €. Samo mu reci, jel radi sigurno, moraš, 100% radi. Šta ako ne bude radio? Jel imaš punjač? Može, eto. Punjač da mi daš. Ne, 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 čovek ti kaže, čovek ti... Da. A čim da punim s noktom? Imaš punjače ovdje na pijac, koliko hoćeš. Znači, brate, ako ne bude radio, vraćaš pare. Eto, čovjek. Sutra, jesi sutra to? U liniju Bubanj Potok, može da... Bubanj Potok. Gdje je Bubanj Potok? Gdje je to? Najveći drago. Evo, dak si ti, brate, nisi... Tu big, evo će Bubanj Potok. Iz Guzije, evo. Dak si, iz Novog Sada? Iz Novog Sada. Što ako ne radi, šta će on? Radi, brate, samo punj. Ja znam da li drži baterija. Ajde, uzmi ih. Ja bi uzem Mac. Ako čovjek kaže, ja mu verujem. A koji kontakt ćeš mi dati ako slučajno, možda slučajno ne radi. Da vam se javim, ako ne radi MacBook, znači za 5000 radi, koliko drži baterija? Jel drži? Pa to ne znam. Par sati, par sati. Par sati. Sad vremena će drži. Sad vremena će drži. Ajde, Ivo, lako. Sad vremena da radi. Uzet ću najverovatnije ovaj MacBook ovdje. Tako da, eto, ljudi, iskreno, jako lep laptop, kao što možete vidjeti. Stari je, ali original. Ma nije, nije toliko star, možda sad ću vidjeti kako. Čovjek tvrdi 100%. To je onaj stari ekran. Oni ekrani, brate, što... Ćeš taj ili onaj za 50 € na Acer? On se sad razmišlja kod nekog drugog lika. Jel imaš možda da vas nađem u YouTube ja sad? Na Goldenito ukucaš na YouTube. Reci mi, brate, jel imaš još neki za 50 € ali da nije MacBook, zato što se iPhone iskupi, razumeš? Ima. Koji? Daj neki. Ali da radi. Imaš, ali neki je opasan. I ovaj isto radi, svaki radi. Svaki radi. Znači svaki radi. Ima isto neki što ne radi. Treba nam koji radi, brate. Šta će mi koji ne radi? A čekaj, ti si sigurno ove probao i radi? Znam. Ili je sprdnja sam? Znam, više pare, što ne radi, traži male pare. Objasnim. Ajde. Ja, na šta se puni na ove utikače? Znači on to može da ste pijaci, te punjače. Ajde, uzimaj i to je to. A šta ako ne nađem punjač? 4,5, 4,5 zbog punjača. Mislim. Za 3,5 za... A nemoj 3,5, brate. A punjač je, brate, 1000,5, razumeš? Daj mu za 4,000, daj mu 4,000, 4,000 zato što ne znam da radi. Ali radi sigurno, evo, dođite kod Burazira. 4 zato što ti dajem reklamu. Kad si tu u Novom Sadu, evo dajem reklamu, brate, kad si tu u Novom Sadu? Imam 4,000 sa Švedera, nedeljom si tu, dođite ljudi, kupite se petak, dođite svi petkom, ulica je Janka Jankovića 37, tako da dođite svi na Najlo pijacu. 4,000, to je to. Radi sigurno. Znači ljudi, znači, radi! Radi! Ko radi! Kesu mu daj, Burazir! Evo, kesa, evo! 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 E, hvala kome. Daj mu pare. Jel treba i pare da dam? Ako hoćete, ako neće. Ako ne, ništa. Evo, 4000, znači radi laptop 100%. Radi su pare, 100 €. Ako ne radi, vraćam u nedelju 5000 dajte. 5000. Lajkujte ljudi klip. Zarađujete vi malo više od 100.000 €. 100.000 € zarađujem. 400-500 €. Dođeš ko baka praseti, aj. 5000 € mjesečno. Znači ko baka praseti. Ko baka, sličan sam ja kao baka, baka je propao, ja sam jači od njega.
Šalim. Jebo, onda ti ima da vodiš onaj Urus. Urus, ja vozim Urus. Ajde, ajde, idemo tražiti. Ništa, kume, vidimo se, dođi. Vidimo. Smorili smo gluposti, kupili smo MacBook koji radi za 4000. Kako se tebi čini ovaj laptop što sam kupio sad? Dobar je, brate, ali ne znam da ćeš naći i punjeći. Ne znam, ljudi, znači sad idem kući, pa kasnije malo kad odmorim ću vam snimati, znači da probamo da nađemo isti takav ulaz za punjač negde na oglasima, pa ćemo vidjeti da li se isplati. Vi lajkujte klip ako želite nastavak da nađem taj punjač, da ispravam laptop, pošto ne znam da li ću u ovom klipu uspjeti sve to da uradim. Aj sad lepo na oglasima da nađemo neki MacBook punjač, znači ne znam ni da li radi još uvek, bukvalno mi tu stoji, nemam pojma. Šta bi mogli da ukucamo? MacBook, tako se piše, punjač! To koji je to sajt, ima Amazon, kupujem, prodajem. 13.000 punjača. Pa 4.000 ljudi MacBook. Pa ko će dati te pare? Ja ne verujem šta. Vidio 5.600, brate, šta je ovo? Ja ni ne znam koji je ovo model MacBooka, a kamoli ljudi. Znači, vi vidite koliko ovdje ima modela, druže. Pogledaj ovo, aluminium, marinija. 2008. Koje godine to ovaj moj MacBook? Možda je 2000, nijedno. 99. Pa jeste ovakav. Jes, boga mi, 5.600 ljudi. Pa skuplji je punjač od MacBooka. To je bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio ga, lajkujte, subscribe-ite se na kanal, uključite obaveštenja za još klipova. Šta da vam kažem, eto, iskreno, nešto se nisam usrećio, jer kao, moglo je ovo sigurno da se nađe povoljno, ali možda je neko, da je neko na pijaci prodavao za 500 dinara ovako, brate, šta mi tu stoji MacBook Vladi, aj, tako da to je bilo to, ljudi, subscribe-ite se na kanal, vidimo se u nekom narednom videu, do sledećeg videa, Zlatni bratovski ljubav, ćao!